toga dana možda sam se čula i do Pećke Patrijaršije. Tog dana je sve njegove želje su nestale. Dan je na izgled bio kao i svake druge. Sunčan, za nas ta improvizovana plaža je bila celo naše leto, sve što je, sva radost dece ovde u Goraždevcu. I deca me pitaju, tata, da idemo, čekaju na neki drugari, da idemo, tata. I ja i kažem, ajde, može, reko, idite, ali nemojte da bavite, brzo se vratite. Mnoga su deca otišla dole na reci Bistrici, da se okupaju, da traže hlad, tako reći, jer nisu imali druge uslove. Tako da su i moje dvoje dece bile na reci. 1:20 su oni otišli. Ja mislim da su čak i biciklima, da što pre stignu. Išli su pešaka, toga dana su biciklom otišli. Ćerka se vratila umeđu vremenu peškir da uzme. Tog dana nisam planirala da idem na reku, međutim, drugarica je došla po mene i zamolila me da idem sa njom. To je bio jedini put do koga je moglo da se ode bez pratnja vojnika. Trčale smo, kao da nas nešto čeka tamo. Išli su na Bistricu jer nismo, držali smo ih koliko smo mogli kući, nismo više mogli. Počeli su jedan dan, dobro se završi drugi dan, ali živeli smo sa strepnjom. Bili smo se oko vatre, stajali smo oko nje. Znači, bio je tu Bogdan, moj brat, stavo društvo. Spremala sam se ovde kući da krenem sa tatom na plažu. Samo što sam izašla baš ovde, ispred ove crkve, začuo se rafal i posle nekih 10 minuta samo muk, ništa se više nije čulo. To se desilo oko 13:30 časova, znači popodne. Ja sam bio baš u jednoj prodavnici sa nekim prijateljima i onda sam došao kući skoro u tom vremenu, ovde lično na ovom mestu gde sada stojim, samo su se začuli teški rafali. Ja sam ovde začuo rafal, kao da me pogodi u srce. I odmah sam naslutio da može da bude nešto strašno. Palio sam auto, jer mi je jedan sin koji me nije poslušao tada, otišao je sam sa društvom, ovu Bistricu i mogao sam da slutim da se nešto nije desilo najgore. Čim su zapucali, odmah smo znali da jeste nešto, ali bilo je puno dece. Znate kako uvek se možda dešava nekom drugom to, a upravo se toga da desilo nama. Onda su krenule sirene, policija i sve više nije bilo tako radosno i isto kao nekad. Počeli su refali, znači počeli smo da bežimo, Bogdan je pao odmah. Pala sam, nisam bila svesna šta mi se u stvari dogodilo. Ne znaš gde da bežiš, znači po vodi netko je zapljuskuju. Opšti haos je vladao.
sestra je plakajući došla po mene i čuli su se meci iznad nas, svi su počeli da beže na sve strane, glavom bez obzira, spašavajući svoj život. Njih je bilo trojica, ispalili su 78 metkova, a 90 i nešto je bilo male dece. Kad su žene povikale, ovo je na Bistrici, upalio sam kola, otvorili su mi kapiju i ja sam jedan od tih prvi koji sam bio na licu mesta. Grupa ljudi, dece, bledela, plakana u vrisku, bežali su. Gledam decu, mladu, mrtvu, ranjenu. Šta da kažem, veoma mi je dosta i teško o tome da govorim. Ali ne znam gde ćeš pre da gledaš, da li decu koju smo putom sreli, ranjenu, plaču, uplašenu, žalost. Četvoro je teže ranjeno, dvoje je ležalo mrtvo, ostalo je probijalo onu žicu pored reke gde je bila bodljikava žica, ona je totalno uništena. Deca su tražila spas, pa nisu gledali ni da li je žica ili bilo, da li je neka veća ograda bila. Tako da su i na tom delu dosta bili povrede, deci ožiljci po ruku, po nogu, po telu. Tog trenutka sam otišao dole kolima, tamo sam našao sam Panta teško ranjenog i našao sam Nemanju. On je, znači svi su pobegli, on je ostao na reci. Vrteo se tu u krug kad me je video. Tata kaže, Panto, Panto, i onda je on, rekao sam mu da bega, ja sam uzeo Panta. Izašla sam tamo do ulice, muž je bio u kolima, nisam ni znala šta se dešava. On je pokupio Panta. Poveo sam ga u bazu u Goraždevcu. U bazu u Goraždevcu nisu hteli ništa da nam pomognu. Otišli smo za peć. On je disao. Disao je duboko. Mi smo posle u ambulantu otišli gore. Neće niko da kaže, svi me gledaju. Niko ništa neće da ti kažeš, kao ranjeni su, ranjeni su. Posle nas je neko prebacio u bolnicu. Gore. Našim mukama nije bilo kraja, tu se sve nastavlja. Boško, Bogdanov brat, kaže, ako možeš, molim te, brata, da mi prebaciš. I ja sam ga uzeo u ruke i polako ga ubacio u auto i vozio ga dole do baze. U bazi su na kapiju, nisu hteli da otvore kapiju. Ja kako sam iznosio Bogdana iz auta, bazu, kad sam ga iznao da im pokažem Bogdana koliko je on bio, on je sav je bio u krvi, ja sam u jednom trenutku u njegovu ranu jednu prst mi je upao od ruke kad sam ga nosio tako. Pratnju mi dali, rumunska neko vozilo, oni su bili mnogo spori, ja sam išao ispred njih. Okretao sam se, ja sam vozio brzo jer sam znao da mora brzo da stignem. I
I u jednom trenutku sam vidio da ih više nema, da smo ostali sami i idemo na putu prema bolnici. Ta bolnica je bila izmeštana samo 3-4 dana pre i da su samo ostali tamo žice i neki ljudi koji su još čuvali nešto što je ostalo od nepremeštenih nekih stvari tamo iz bolnice. Opet, brzo, opet, ovaj na kružni tok, napravio sam prekršaj, videla me policija, ona za mnom. I ja i dalje vozi tamo negde ispred pijace, opet gužva, opet oni prolaze polako ulicu, ja nakvačilo, gaz, kreni, stani, auto mi se ugasi. Za verglam neće da upali, I nekako stanem sa strane uz jedan kamion. Ovi ljudi su okolo shvatili da smo mi tu Srbi, da počeli su da se okupljaju oko nas. I onda su počeli da nam lome auto, da lome stakla, da se penju na auto. Mi ništa više nismo videli ovako od mase te ljudi koje, to je samo moglo ne da se zamisli koliko je to bilo ljudi. 50 grabali su se ko će da nas pre rastrgne unutra. Skakali su po autu, lomili su, šofer šajbnu su gazili po njoj, ušli su unutra, zadavali nam udarce, otvarili vrata, vukli za noge ovog komšiju. Bogdanov brat je kuko, meni ovamo vrata su polomili, staklo, zaključali smo vrata koliko smo mogli, tako smo se branili. I onda u jednom trenutku se to sve malo postepeno smanjivalo i kad sam mogao da pogledam, video sam već beli auto, kolona jedna, UN, ovako. Stajali su pored nas, narod se počeo da beži. Držao sam ga u naručju, otišli smo za peć, u peći je narod izašao na prozore iz bolnice, aplaudirali su, vikali na, jer su znali šta je se sve desilo. Od lekara niko ništa nije hteo pomoć da pruži, oni su sedeli, ja sam sedeo pored njih. Bio je Bogdan Bukomirić i Panto pored. Bogrenović je došao ranjen. Ja sam obojicu držao za ruke, tad i Bogdan i Panta. Bogdan nije davao nikakve znake života. Držao sam ih za ruku, mislio sam, rekao, izdržat će, jer sam se nadao da će dati helikopter i nešto da ih prebace za Beograd. Ja isto ne verujem da su oni pružili njima bilo kakvu pomoć. Jer ako su bili u stanju tako nešto da naprave, nisu pokušali helikopter da daju, da nešto, ne, ništa. Onda su nas brutalno posle izbacili. Neko me odvuku kao da vidiš nešto i odvuku me i zaključao me u jednu sobu gde se medicinske sestre okupljaju. I kad me zaključao u tu sobu, u tu sobu sam vidio posle ovih iz Goraždevca što su bili. I rekao, što ovaj zaključa vrata? Kaže, pa ne znam nešto. I onda odjednom ponovo se otvoriše vrata i iznese spisak. Kaže, ovaj umro. Panto. Panto je odneo deo mene. Nešto mi je došlo i ona vrata slomio. Kad sam slomio vrata, izašao sam vani, tu sam vidio negde oko, bar 50 vojnika je bilo.
Ja sam krenuo prema Pantu, jedan vojnik me je bio udario. Kad me je udario, kleknuo sam, okrenuo sam se. Njega sam uvatio tog vojnika, bacio sam ga, uzeo sam pušku, ali nisam mogao da je repertiram, nisam znao. Nisam znao stil repertiranja te puške. Nije bila kalašnjikov, no je bila neka američka proizvodnja. Nisam znao kako se repertira. Nisam mogao da je repertiram ili je bilo ukočeno. I onda sam drugi vojnik iskočio, izašao sam, na silu sam prošao u to prijamno odeljenje. Tamo nije bilo Panta. Ja mislim da je bio sličan mnogo meni. Miran, povučen. Živ. 12 godina imao, nikad ni meni, ni ocu, nikad ružnu reč nije bio neposlušan, nije bio... On je bio toliko nežan, toliko dobar, da stvarno mogu da pomislim da je Bog, da je ga Bog namenio za njega. Da, verovatno da je Bogu bio draži na meni. Mnogo ljudi prošlo kroz našu kuću. Kaluđera Popova. I onda kad slušaš one njihove priče, kako oni, kaže, Bog bira dobro. Da bi nam dali neku utehu, nešto. Tražili smo od života da nam pruži sve što može pružiti. Dragi Panto, prazno mesto u školskoj klupi koje je tebi pripadalo, nanosit će nam bol koji će nam razdirati grudi. Uzalud će čekati tvoje knjige, da ih otvaraš, čitaš i proučavaš. I svetske da ih ispisuješ i šaraš. Ostaćeš i dalje s nama i u nama. S tobom ćemo se radovati dobrim ocenama, s tobom pobeđivati na utakmicama. Nek u miru vida ljute rane, zločinačkom rukom urezam. Spusti me, Trine! Na Bistrici, Krvoproliće, ubijeno dvoje dece. Čita, kaže, mama, šta je ovo, nije valjda Ivan umro. I onda ja čitam, tragično nastradali, 19-godišnji Ivan. Što te 19 godina sine njivila. Poslao sam te Gospodu Bogu, sin. Teško sam primila tu vest i nikad mi nije bilo jasno kako može neko da nevinu decu ubija. I dan danas se pitam da postoje takvi zlikovci, ali vidite, postoje.
Bio je jedan veseo, ambiciozan momak, imao je puno planova, puno ideja, bio je svestrani umetnik, slikao je, pa se čak i bavio odbojkom, planirao je i da ide u vojsku i... Da radi, da pomogne svakome od nas, nama, stricu, drugom stricu, nikad mu ništa nije bilo teško, u njivi, sam se javi, uvek dođe, stvarno, dobar momak, svi ga pamte po dobrome. Uvek je nastojao da pomogne drugome, a nastoje, nikad nije znao da slaže nešto, iako bi zgrešio, priznao bi svoju krivicu, bio je dosta realan. Jer dešavalo se, na primjer, naročito kod mene, kad bi ispitivala učenike, da sami sebe ocenjuju. Čak i da sebi davao manju ocenu na što sam ja mislila da zaslužuje. Znači, to je stvarno dete da svako poželi takvo dete da ima i u odelenju, i u porodici, i u selu, i svuda. Mama se borila sa vojnicima, nisu joj dozvolili da dođe do mene u Bečkoj bolnici. Pritom ona nije znala da sam ja u stvari kod njih, nego je mislila da sam u bolnici gde smo se ranije lečili kod vojnika. Kada je došla, u hodniku je sačekao doktor koga je znala od ranije. Uhvatio je za ruku i prošaputao, idite, ovde ništa nije gotovo. Meni su stavili gips na živoj rani. Rana je krvarila na sve strane i preko gipsa, i meni i Đorđu. Kada je mama ušla u sobu, došla je medicinska sestra i uručila je otpusnu listu da ja mogu da idem na kućno lečenje. 13 godina sam imala, srećna što ću da idem kući, ne znajući šta bi se dogodilo da sam ja u stvari stvarno otišla kod kuće. U nemogućim uslovima, bez pratnje, u Kosovsku Mitrovicu stižu 14-godišnja Dragana Srbljak i Đorđe Ugrenović, star 20 godina. Zdravstveno osoblje u Kosovskoj Mitrovici daje sve od sebe da pomogne ranjenicima. Iste noći operisani su Đorđe i Dragana. Lekari kažu da im je zdravstveno stanje stabilno. Teško ranjeni Bogdan Bukumirić, star 14 godina, helikopterom se prebacuje na Vojno-medicinsku akademiju u Beogradu. Nakon operacije, lekari sa Vojno-medicinske akademije izjavljuju da je dečak u kritičnom stanju. Ko zna kako, mali Marko Bogićević našao se u Nemačkoj vojnoj bolnici u Prizrenu. Ubrzo se javi roditeljima da kaže da je dobro. Metak mi je prošao kroz petu, oštećen mi je skočni zglob i jedan santimetar u glavne arterije, drugi je okrzo iznad i ispod pet. Kako sam htjela da pobjegnem, od jedan put mi se zatresla noga. Pogledala sam dole, ono je bio ogroman krv, nisam mogla da se pomerim, uopšte pala sam. Onda je jedan dečko, Boban Krstić iz Goražica, došao po mene puzići i povukao me i nosio dok nisu stigla policajska kola. To ne može da se zaboravi. To će večno ostati i u meni i svima njima koji je bio tamo. Sećam se da su se zvaničnici ređali jedan po jedan kod nas u studiju, da su pokušavali da upute neke reči utehe, ali i obećanja da će slučaj biti rasvetljen. Ono što mogu da vam obećam, to je da će vlada Srbije, sve institucije Srbije, državne zajednice Srbije i Crne Gore učiniti sve što mogu da vam ne otežaju i da vam poboljšaju položaj. I Srbije su mi rekli da oni nemaju ingerencije nikakve na Kosovu. A kako ti možeš sad mene da kažeš da nemaš ingerencije na Kosovo, a po rezoluciji 1244 je Kosovo sastavni deo Srbije?
nikada niko iz Srbije nije imao nikakve veze sa ovim slučajem. Niti su me pozvali, niti su komentarisali. Kažem vam, tog dana ako bude došao neko tog 13. avgusta od političara, kao što je gospodin Vulin komentarisao da to mora da se nastavi, to mora da se pronađu ubice i slično, ne. To bude tog dana obećanja i to, sete nas se tog dana i na tome sve ostaje. Prema članu 13 zakona o sedištima sudova, predmeti Okružnog suda u Peći prebačeni su u Viši sud u Leskovcu. S tim u vezi, neophodna mi je informacija o slučaju ubistva dvoje dece na reci Bistrici. Povodom vašeg traženja od 5.8.2015. godine, a u vezi predmeta o slučaju ubistva dvoje dece na reci Bistrici, u mestu Goraždevac, opština Peć, izvršili smo proveru preko pisarnice suda, nakon čega vam dostavljamo sledeći odgovor. U Višem sudu u Leskovcu ne postoji predmet koji se odnosi na traženi slučaj. U skladu sa dopisom koji ste nam dostavili, obaveštavam vas da se obratite Republičkom javnom tužilaštvu. Hiljadu i nešto Srba, molim te, posle rata ubijeno, da se nije pronašlo ništa. Pa to je sramota za državu, bre. Tadašnji šef UBNIK-a je komentarisao i onako shvatio je taj zločin ozbiljno i komentarisao da će prevrnuti svaki kamen da pronađe ubice. Komesar UBNIK policije Štefan Feller događaj nazvao tragedijom, a one koji su ga počinili kukavicama. UBNIK policija neće odustati dok počinioce ne izvede pred lice pravde, rekao je Feller. I imam i dostavu da je čak naša policija dala izveštaj ljudi koji su pucali na decu. I imena i prezimena tih ljudi koji su pucali na decu i adresu tih ljudi koji su pucali na decu. To sve imaju oni, ali oni su te ljudi uhapsili i kao zbog nedostatak dokaza su ih pustili. 2010. godine je stigla koverta u kojoj piše da je ovaj slučaj zaustavljen i da može da se nastavi ukoliko bude nekih novih dokaza. Molimo vas da se obratite portparolu specijalnog tužilaštva Kosova Liridoni Kozmači. Misija Euleksa je javno informisanje o sudskim postupcima prenela kosovskim institucijama. Imamo i obaveštenje o tome izdato 27. marta, koje možete videti na našoj web stranici. Mi i dalje komuniciramo o predmetima vezanim za proces na severu Kosova. Ukoliko ne dobijete odgovor, molim vas obavestite me kako bih vam pomogla. Tužilac Kancelarije specijalnog tužilaštva Kosova zatvorio je ovaj slučaj jer istraga policije nije dovela ni do kakvih rezultata ili mogućih osumnjičenih. Međutim, Kancelarija specijalnog tužilaštva Kosova će ponovo otvoriti slučaj ukoliko se pojave nove informacije. Bilo koja zvanično obustavljena istraga u svakom trenutku može biti ponovo otvorena ukoliko se tužiocu stave na raspolaganje nove informacije koje bi potencijalno mogle da pokrenu istragu. Ovo je užasan zločin nad nevinim žrtvama. Apelujemo na građane koji imaju bilo kakvu informaciju vezanu za ovaj slučaj da se jave tužiocima. Video sam u rane da mu je metak ušao, izašao. To je bilo u predelu glave, lobanje, a izašao je u predelu vrata dole, niže. Oštetio mu je deo mozga ili deo, zakačio je deo mozga. Ja sam sve to tražio, molio se da mi daju i te nalaze i to nikad nisam dobio. Znači, nemate nikakav obdukcijni nalaz? Nikakav obdukcijni nalaz nema. Nažalost, toliko vremena je prošlo, toliko malo
pravde za Srbe i verovatno sve to ubija ljude, obeshrabruje i dovodi do toga da se polako iseljavaju odavde. Slučaj, ja sam izabrala Beograd jer smatram da tu mogu da nađem posao. Opet je to glavni grad i uvek će imati posla. Ali za omladinu, u Goraždevcu gde se kreću u prečnik od 2 km, stvarno nema života. Živim u tom strahu, da li će ovde neko da stane, da li će neko nešto da mi dobaci. Još se privikavam na taj život u slobodi. Mi nemamo nikakvu zaštitu iza nas. I svako ko kaže da imamo, to je čista laža. Ovde možda dođu u svakom trenutku, svako, i da te ubije i šta god da ti uradi, da ode i da ništa i nikome ne odgovara. Jasna poruka da ono što se nije desilo 99. da Metohija ostane bez Srba, pokušava se svih ovih godina. Ne vidim moje deca da imaju perspektivu ovde. Srbi iz Kosova su danas bukvalno u takvoj situaciji da ih svi odbacuju. Postoji bojaznost i dalje. Kad nemaš slobodu kretanja, apsolutno 100%, ne smeš da kažeš da si Srbin. Rodni kraj, moje mesto. Ja bih najviše voleo da ostanem ovde sad. Ako se ne stvore neki uslovi za mene, moju porodicu sutra, morat ćemo da napustimo. Goraždevac je bilo jedno od većih sela u Metohiji. Većina ljudi koji su izbjegli posle rata su se ovde okupljali i sve je to bilo lepo dok tog dana. Sad je Goraždevac sinonim za taj zločin. Citirat ću Vladiku, ja se uzdam u Boga, da će Bog njima presuditi. Ja sam osoba koja i posle svega ne mrzim ni jednu naciju, ni nikoga. Jednostavno takva sam. Da znači da se nikome ne desi. Nikome.